Stoßhüte. Šta? Onaj, gledamo auto, gledamo kako je onaj. Za koliko mi prodao auto? Za minut. Gledamo auto za, da kupimo i to. Ko? Za koliko bi ga prodao? Za minut. Aha. Ovaj, šta sam, koliko para? Pa koliko god kažem tebi, puno meni malo. Šta ovo, šta ti je? Ma ništa onaj, gledamo auto da uzmemo onaj. Za koliko bi prodao auto? Za minus. A koliko je para? Pa koliko god kažem tebi, puno meni malo. Aha, ajde ništa onda. Još ćemo mi poglapat ćemo se javiti. Još ćemo mi ko je poglapao, da javi se. Šta ti je što? Što ti je što? Ma ništa onaj, gledamo da kupimo auto onaj. Za koliko bi prodao auto? Za minut. Koliko para? Koliko kažem tebi onaj puno meni malo. A za koliko bi prodao auto? Koliko kažem tebi puno meni malo. Ovo nije normalno. Što ti je? Ma onaj, gledamo da uzmemo auto onaj. Da, za koliko bi prodao auto? Za minut. Što ti? Ma ništa onaj, gledamo da kupimo auto onaj. Za koliko bi prodao auto? Za minut. A koliko para? Koliko kažem tebi, aj puno meni malo. Ma ništa onaj, gledamo da kupimo auto. Kupimo auto? Ja. Onaj, za koliko bi prodao auto? Za minut. A koliko para? Pa koliko kaže tebi puno mi. Što ti ovdje? A ništa, gledamo da onaj da kupimo auto onaj došli glad. Ja kupiš, ja kupam. Za koliko bi prodao auto? Za minut. A koliko je para? Koliko god ti. Šta si ti ovo? Ništa, gledamo auto onaj da kupimo. Lijepo auto. Za koliko bi prodao auto? Za minut. Koliko je para? Koliko god ti daš tebi puno meni malo. Slišaj, da si ti opala. Šta si ti ovo? Onaj, ma ništa, došli da vidim auto da kupimo onaj. Kako biš auto? Za koliko bi prodao auto? Za minut. A još ćemo mi malo pogledat pa se javimo. Pogledat vi parking u trošu, ja ću biti ovdje. Pa fadu, daj. Pa, dajmo. Nemoj prdat, bale. Nisam ja sad majke. Aj, nema veze, nastavim. Ma, joj, pa šta ja, u njega ovaj, tamniji malo. Je, u mene ovaj, tamniji, je. Šta tamniji? Je. Isto, auto tamniji, auto, slučajno ga evo s ovim otvorim. Šta, nisi slučajno ono tamo otvorio, šta su ovdje? Isto prno? Nisam, jesi ti. Šta ćemo?
Nemoj prdet, bolan. Ma nisam ja sad majke. Poišćite. Ajde, ajde. Aj može. Nema stopa, ništa. Ide akcija. Aj spoj tu za čas. Jesi to prno? Nisam. Ide. Ide. Zvuk ide. Jesi to prno? Nisam, sti. Nisam. Onda sam ja. Evo. Ajme. Ajde, 3, 4. Akcija. Daj spoj tu začas. Jesi to prno? Nisam, jesi ti? Nisam. Onda sam ja. Nemoj prdit, bolan. Nisam ja, sad svi jun.